Zavod za vrednovanje obrazovanja i vaspitanja naložio je ograničenu upotrebu mobilnih telefona u školama u Srbiji. Prvi april je bio rok za sprovođenje te odluke u školama širom Srbije. Na koji način se ta odluka sprovodi, šta đaci misle o tome, proveravala je naša ekipa u jednoj beogradskoj gimnaziji. Jedna crvena kutija i odlaganje svih mobilnih telefona u nju obeležavaju početak svakog časa u matematičkoj gimnaziji. Pa ja mislim da to ima pozitivne efekte jer oni prosto ne koriste mobilne telefone u toku časa zato što i kad bi ih koristili, uglavnom su ih ranije koristili tako da nešto pošalju, neku poruku, sve im je nešto hitno, uvek imaju neku brzinu. Koliko će to zapravo promeniti odnos nas i telefona ne verujem, ali bar će neke sprečiti da tim ljudima koji drže telefon za vreme časova, njima će biti dosadno i oni će morati da prate čas. Đaci poštuju odluku odlaganja mobilnih telefona, ali je ne smatraju svi u potpunosti korisnom. Što se tiče ostavljanja telefona u kutijama, to razumem i to mi je u redu, zato što neko će više pratiti čas, jednostavno neće se ometati, ali sa druge strane, ukoliko neko ne želi da prati čas, neće ga pratiti ni sa telefonom, ni bez njega. Profesori smatraju da telefonu nije mesto u učionici, jer remeti koncentraciju kako učenika, tako i profesora. Ipak, slažu se da postoje predmeti na kojima može biti od koristi. Za informatiku imamo kompjutere, za biologiju imamo udžbenike, a i plus ja imam ovu svesku što ima i knjige unutra, tako da mogu da čitam i lektiru i sve ostalo, ne treba telefon. Neki ipak preferiraju učenje sa telefona, a ne iz sveske. Ako jedna osoba lepo sve zapiše, lakše mi je samo da od njih uzmem i učim, nego da ja, ako sam nešto propustio, onda lakše mi je od drugih ljudi da čitam nego iz svoje sveske, na nekim predmetima. Telefon, kako kažu, koriste periodično, neki na odmorima, neki pre škole, a neki provodi i do 5 sati dnevno na telefonu. Koristim telefon na odmorima. Nekada je to korisno kada zapravo treba neko obaveštenje, neki mail da mi stigne, ali često samo otvorim iz dosade, nekako mi je postala navika. Koristim društvene mreže, ali ne toliko u školi koliko van škole. Ukoliko bi telefon postao nastavno sredstvo u školama, da li bi to bila dobra odluka? Samo pitanje je koliko može se ostvariti taj kontakt između nastavnika i učenika, da to zapravo bude korisno. Mislim da je to najveći problem. Nekome je ova odluka teško pala, neko se već navikao. Jedno je sigurno. Manje korišćenja telefona, više druženja, smeha i uspomena. Smernice za upotrebu mobilnih telefona u školama formirane su u cilju podrške i smanjenju rizika koji se javljaju zbog, kako je navedeno, prekomerne i neadekvatne izloženosti digitalnim sadržajima i osiguravanju dobrobiti učenika i unapređivanju kvaliteta njihovog obrazovanja. Gošće 150 minuta su Mila Đačić, profesorka muzičke kulture, i Ivana Ćirković, mama trojice sinova. Dobar dan, dame, dobrodošli u 150 minuta. Ja se izvinjam, gospođo Ćirković, obično vas zovemo goste kao stručnjaka, mada i ovo stručna tema, sada ste samo stručnjak iz oblasti porodice. Da, tako je. Kao mama. Gospođo Đačić, ajte da počnemo od vas. Ova mera se u vašoj školi primenjuje već godinu dana, ako sam dobro razumeo. Tako je, nešto više od godinu dana, zapravo od januara prošle godine je stupio pravilnik na snagu o zabrani korišćenja mobilnih telefona kako u ustanovi, tako i u dvorištu škole. I sad da kažem, evo, sa ove, da kažem, sa tačke gledište već je neko vreme prošlo da može da se, da kažem, proceni kakve je to dobrobiti donelo. Mislim da svakako jeste. Slika u školi se definitivno promenila u smislu da su zaista đaci više fokusirani na nastavi, na samo gradivo izvođenje nastave, znači više učestvuju jer im više nije fokus kako da se dočepaju tog mobilnog čuvenog telefona, a slika na dvorištu ili na odmorima je tek drugačija zato što je mnogo veća interakcija među decom, ali interakcija između, znači, nastavnik, učenik i tako dalje, đaci prilaze, pitaju, komentarišu i tako dalje, jer nisu zapravo ometeni tim telefonom koji im je sve vreme skretao pažnju. Da li im se žalio neko od đaka umeđu vremenu? Da li sam početak zapravo, pretpostavljam da su kasnije popustili? Da. Na samom početku, naravno, tu su bili brojni komentari kako šta, po kako ćemo sad bez tih telefona. Verujte mi da je to veoma kratko trajalo. Mislim da smo se mi kao stariji više bojali te promene nego deca. Deca se mnogo lakše prilagođavaju promenama i mislim da nije u samom startu bio problem u njima, nego u nama. Znač
Znači, mi smo se plašili šta će se desiti, da li potpuno zabraniti, da li delimično, da li ovako ili onako, ali onda je, da kažem, odluka donešena i mislim da je to zaista na dobrobit svih nas. Gospodin Ćirković, ako sam dobro razumio iz kratkog razgovora, pred početak ovog razgovora u studiju, vi ste juče imali razgovor u školi, baš na ovu temu. Da, na ovu temu, jer definitivno, naročito u starijim razredima od 5. do 8. primećen je znatan pad u disciplini i u velikoj meri je razlog tome upravo korišćenje mobilnih telefona i kod nas u školi u koju mi deca idu postoji taj pravilnik i kontinuiran apel da se mobilni telefoni ne koriste za vreme nastave u školi, osim ako nastavnik izričito ne kaže na tehnici, tehnologiji, informatici već šta kako treba da se radi. Međutim, deca su deca, vrlo su onako i nezainteresovana da slušaju i pružaju otpor i definitivno se gleda način na koji će se ozbiljnije pooštriti te mere. Mlađi razredi nemaju te probleme jer ne idu iz učionice u učionicu. Oni su od 1. do 4. na jedno mesto i onda mogu da ostave telefone. Učiteljice vode račune. Već od 5. do 8. kad imaju 6, 7, 8 časova, idu od učionice do učionice. Tehnički i logistički je nemoguće ispratiti da ostave telefon. Imaju 45 minuta nastavu i odu. I to definitivno onda utiče i na pad koncentracije u nastavi, da se slabije prati, da su oni malo manje zainteresovani. Eto, vidjet ćemo šta će biti. Vi zapravo imate tu dobar primjer. Ako sam dobro razumeo, najstariji sin ima 23 godine, korigujte me, a mlađa dvojica su 10 i 12. 13 i 11, tačno 7 i 5 razred. 7 i 5 razred. Da li već u toj razlici u godinama možete da vidite razliku u, ajde da kažemo, odnosu prema mobilnom telefonu, sina od 23 i ovih mlađih? Da, ovaj najstariji, naravno, mislim, on apsolutno u vreme kad je on išao u školu nije ih koristio. Niti sad ima potrebu da bude non-stop na telefonu. Ovi mlađi, pubertetlija, svi su non-stop na telefonu. Opet ja zbog prirode posla pa ograničavam to i zna se kad koliko mogu da budu. Ali generalno je problem taj višegeneracijski, kad pričamo o deci u osnovnoj školi i slušam, pošto sam i u savetu roditelja i generalno to vlada mišljenje da su deca po 7, 8, 9 sati dnevno na telefonu. I iz mog nekog razgovora direktno sa 7. i 8. razredima, svi su mi rekli da, bukvalno prva stvar što urade, to je da uzmu telefon ujutru kad se probude, da su u školi sa telefonom, jer misle, postoji taj neki strah od propuštenog i ja moram da budem, ne znam, da vidim šta je na tim društvenim mrežama, taj dopamin da se primi kroz internet. Ali zaista smatram i pozdravljam napore škole profesorke gde je to uvedeno i ima smisla. I zaista se nadam da tako nešto treba i kod nas i u svim drugim školama da zaživi. Gospođo Đačić, nisam samo razumeo, koliko ste dugo u prosveti? Ja skoro 15 godina. Možete vi da povučete sad paralelu, recimo, đaka koje ste, generacija sa kojima ste završili i ovih sada koje ima, mislim, znate na šta mislim. Pre 15 godina mobilni telefoni nisu toliko bili u centru pažnje, sada jesu. Pa me zanima vaše viđenje stvari. Pa eto, upravo da kažem to, ako se sve sračuna, to je negde, da kažem, postao veliki problem, ja bih rekla, od 2000 pa sad 16, 17, 18 pa nadalje. Te stoga nije ni čudo što su i mnoge države, poput, ne znam, i Francuske, Italije, pa sad čujem Finska, Danska, znači odlučila tako da celokupno obrazovanje zapravo isključi više te mobilne telefone iz nastave. Naravno, u ovom sad kontekstu ni mi, da kažem, negde ne kaskamo, već smo, da kažem, u toj temi. Jednostavno, to je uzelo maha. Odnosno, ispalo je da neke uređaje ili mašine koje je čovek stvorio, da se mi sada od njih branimo. Mi smo zaista došli u tu situaciju da nešto što je čovek stvorio da mu pomogne, da kažem poboljša, da kažem neku svoju situaciju, društvenu i društvu u cjelini, da se mi sad od njih branimo ili branimo decu od njih. Tako da mi zapravo moramo da zaista tu dobro negde balansiramo i kao što ste i rekli, zaista istraživanja pokazuju da deca preko 8 sati dnevno provode na telefonu. Ali tu imamo, čini mi se, problem sa roditeljima. Možda ćete se saglasiti, možda i ne. Da, ima i tog. Da, jer ne znam kako ste rešili kod vas. U smislu da roditelji su ti
bojazan postoji i mogu da je razumem, i ja sam roditelj, tako da shvatam problematiku javljanja dece na telefon. Ali kako ste to prevazišli sa roditeljima? Apsolutno nema nikakvih problema. Ukoliko dete nije mu dobro, ima potrebu da pozove roditelje, da ide kući. Znači, škola je prepuna nastavnika. Tu je razredni starešina, nastavnik, dežurni, nastavnici. Znači, verujte mi, ta komunikacija se obavlja u nekoliko minuta. Pozove me roditelj, roditelj dođe, sačeka dete u holu škole, ispratimo ga i sve je u redu. Tako da mi sad previše smo, da kažem, se navikli na telefone i mi mislimo da ako sad trenutno ja ovde to nemam u džepu i u ruci, sve će propasti, ja neću iskomunicirati. Naravno da ne, pa živali smo čak i bez ikakvih telefona, a kamoli da kažem da sad ne možemo da iskomuniciramo bez mobilnog telefona u tom trenutku. Sve može, zaista može. Da, šta je kod vas problem? Pa upravo najveći faktor je taj faktor bezbednosti, naročito u mlađim razredima gde roditelji većinski ne žele prosto zbog svog mira i bezbednosti da pošalju decu u školu bez mobilnog telefona ili onih pametnih satića. I ja to potpuno razumem. Mislim, meni su deca od prvog razreda, drugog, imaju ovi mlađi telefone, ali to su bili oni obični samo za poziv, bez pristupa internetu. Mislim da će se kod nas u školi razmatrati da se ograniči upotreba eventualno za vreme velikog odmora ili ako neka je nepredviđena situacija, a dok traje nastava, mislim na 5. do 8. da budu u rancu, da ne smeju da se vade, što je negde potpuno razumljivo i treba tako da bude. Ali definitivno se slažem sa profesorkom, deca vrlo lako premoste sve to. Da. Treba mi odrasli da poradimo na tome, da shvatimo da uprko svemu i gde živimo i kako živimo, da ne moraju stvari da budu tako crne i da postoji fiksni telefon i naravno komunikacija između škole i roditelja u nekim, ne daj Bože, nepredviđenim situacijama. Ja se moram da vam priznam nešto, s obzirom na struku kojom se bavite i vašu struku, između ostalog. Ja sam se nadao da postoji način da se telefon mobilni, koji je savršena sprava s jedne strane, implementira u obrazovanje. U smislu da potrebu dece da budu na telefonu nekako iskoristimo za obrazovanje dece. Sistem to treba da omogući. Postoji volja i sa strane određenih nastavnika, deca naravno znamo da su spremna za to. Međutim, sistemski ovako kao roditelji, neko ko dosta vremena provodi u školi, ne postoji način ako sistemski ne možemo to da regulišemo. Sve se svede na ličnu volju određenog nastavnika i na njegov sluh. Deca su voljna, roditelji takođe koliko može da pomogne. Sad je stvar da se podignu stvari na viši nivo, jer definitivno može imati koristi, jer deca su rođena uz internet, uz društvene mreže, uz te aparate koji će im samo trebati i koristiti. Stvar je balansiranja i da ih kanališemo na koji način kvalitetno, kad su već online. Zadnjite se samo za vreme korone, nama je, da kažem, ta online nastava bila neka svakodnevnica. Oni su se vrlo lako, da kažem, adaptirali na to. Nama je bilo teže, a njima nije. Znači, eto, zašto su služili laptop uređaje i, ne znam, mobilni telefoni i tako dalje. Međutim, kada se sve to završilo i u nastavi je pokušano da se, da kažem, implementira upravo to što ste vi rekli, oni rado to prihvataju, ali lako se prelazi granica i opet odemo u neke banalnosti i, kažem, opet imamo više štete nego koriste. Eto, to je to. Drugim rečima, bolje je bez telefona ili bar pokušati da se vratimo na ono staro, pa ako ne valja, lako je vratiti se na telefon. Upravo tako. Već nam je u rukama. Mislim da smo postigli neku drugu stvar. Hvala vam najlepše na gostovanju. Mislim da smo postigli neku drugu stvar, a to je da smo deci skratili fokus koji im je već bio kratak sa kratkim sadržajem preko interneta. 45 minuta, čas je onako poprilično zahtevan za nekoga koji je navikao da Reelsovi i storiji traju od 15 do sekundi do minut i po. Hvala vam najlepše na gostovanju 150. Hvala vam na pozivu.